Podatak je da graditelj ima 80 miliona nenaplaćenih sredstava. To govori da ćete vi sada povećati usluge 7-14% građanima i firmama koje plaćaju. Znači i dalje će ostati nezaštićeni oni koji do sad nisu plaćali i to se na njih neće odnositi. Imam jedno pitanje, za čega služe pravne službe u firmi, javnom preduzeću, ekonomisti, zbog čega je angažovan sad posebno advokat za svoja javna preduzeća, ako dugovanje i dalje ostaje 80 miliona. Ako mogu da nas prekinete, se vratimo na tačku dnevnog reda. Sva pitanja koja imate vezano za graditelje da nisu vezane za ovu tačku dnevnog reda, odnosno za finansijski izveštaj, možete postaviti kod odborničkog pitanja. Ne, pa ovde je problem da će se povećati usluge građanima opštine Srbobran 7-14%. Ja pitam, da li će to da bude samo za neka ovog koji su do sada plaćali i zašto ne naplatite 80 miliona ili, zna se, što je predsednik Paroške rekao, to se poteže od 2000-2005. Godine, to nije istina. Ti drugovi se brišu posle 3 godine i zastarevaju. Oni ne mogu da se povlače od 2000. Godine, to nije tačno. Tako da, pitan, ako imate te timove pravnika, ekonomista, zašto se ne naplati bar pola toga? Znači, posle 3 godine, po mojim saznanjima, to se upisuje. Evo, toliko mislim, da sam bio jasno. Ja samo sam hteo da kažem da svakako je pozitivno kad god se razgovara o svim aspektima problema koje imamo. Ali i ovde sam hteo da kažem da mene je najviše zanimalo ovaj raspon koji je direktor govorio, znači od 7-14% je povećanje, ali nema pojedinačnih kalkulacija u izveštaju. Znači, ja hoću da verujem da je u tim kalkulacijama sagledani svi elementi racionalizacije i realno koštenja, ali mislim da su odbornici to trebali da vide i da su to u nekom izveštaju, pogotovo kad se tablet dobio i kad je to već bilo na već. Iako je u toj formi bilo na već, onda ne vidim zašto u toj formi nije poslato ni odbornicima. Ja ću to postaviti kao odborničko pitanje jer me zanima da to pogledam, sa obzirom da će građani to hteti da pitaju. Sada ću vam verovati da je to urađeno na način kako treba i da su uvaženi svi ovi elementi o kojima sada govorimo, ali kažem još jedno, molim vas dajte celovite izveštaje, onda će to biti mnogo bolje. Te smo stvari mnogo ranije analizirali, tako smo se bili dogovorili i verujem da nema ni jednog razloga da to nije dostavljeno, da se radi samo o propustu administracije, jedne, druge i treće, nebitno, i da ste sve to sagledali. Inače, zalažem se stvarno za ekonomsku cenu, brine me broj porasta nenaplaćenih potraživanja, jer on ukazuje na težinu situacije koje se opština nalazi. Realni su problemi koje može da izazove svaki od ovih porasta i zato je odgovornost na onima koji su radili tu kalkulaciju i način na koji su došli do određene cene jako velika i prema firmi u kojoj rade, ali i prema građanima na koje se to odnosi, zato vas molim da shvatite da su te kalkulacije jako važne za one koji treba dignu ruku za. Hvala.